Futbaleri Partizana spremaju se za meč 27. kola Jelen Super lige protiv ekipe Spartaka, koji je na programu u subotu 9. maja. Tim povodom odigrana je danas pripremna utakmica protiv selekcije Srema iz Jakova. Šef stručnog štaba Zoran Milinković rešio je da igrače koji nisu u dosadašnjem toku prvenstva dobijali šansu oproba pred meč sa Subotičanima, dok je ostatak ekipe trenirao na susednom terenu. Sigurno u subotu Partizan će ići sa svim najjačim raspoloživim snagama. Malo imamo kadrovskih problema, gledat ćemo da u toku nedelje sve to rešimo i dočekamo spremni. Subotu uveče utakmicu protiv Spartaka, ponovit ću, vrlo, vrlo važna utakmica za Partizan. Generalno to je laganija utakmica, možemo tako da je nazovemo? Ne bih se složio, ne možemo da damo takvu ocenu, nijedan superligaš ne zaslužuje takvu ocenu. Zna se šta je naš cilj, zna se šta je naša obaveza i uz jedno poštovanje protivnika mi ćemo dakle učiniti sve da dođemo do nova tri boda jer nam mnogo znači u borbi za titulu. Možemo li Pa ne bih ništa pričao na današnji dan, dakle sreda je, jer želimo da završimo mini ciklus, da vidimo šta će se dešavati još u toku četvrtka i petka. Pa mislim da je njegov povratak na teren realan i mislim da će to biti brzo. Hoće li Pa moment, znate šta, ne bih žurio, ne bih išao ispred. Najvažnije je, dakle, šta će naši momci da urade u subotu protiv Spartaka i ajde neka sve bude u prilog toj utakmici. Jasno je da se Partizan neće opuštati, bez obzira na prednost od 5 bodova, i da će svakom narednom protivniku ozbiljno pristupiti, sve dok postoji realna mogućnost da se njihova pozicija u prvenstvu ugrozi.